O Mičko Milosavljeviću! Dođite doveče na poselo kod Mine Kovačevića, bre, i pozovite tvoje komšije. Dobro, dobro. Nemoj da zaboraviš. Neću. O, Mišo Radoviću. O, Mišo Radoviću! Čujem! Dođi na poselo kod Mine Kovačevića doveče i pozovite tvoje komšije, bre! Nemoj da zaboraviš! Dobro, dobro! O, dragi Rističu! Dođi doveče na poselo kod Mine Kovačevića, bre, i kaži tamo ovima tvojima Poristića. Dobro, dobro. Nemoj da zaboraviš. Neću. O, Milutine Cvejiću. Dođi doveče na poselo kod Mine Kovačevića, bre! Dobro, dobro.
Thank you.
ajde domaćine, na zdravi po jednu. Domaćine, cveće u gradine. Zdravo i veselo bilo. Zdrav ti je trvo. Daj Bože da te ovako mi skupimo puno lete godine. Daj Bože, nek je živ ovaj naš domaćin što me ovako lepo ode dočekao. Bože, daj da smo živi zdravi, stavljali se mnogo leta. Bože, Gospode, tebe se molim, ti možeš ti pomogni. Nek je srećan naš domaćin, da je živi zdrav, mnogo leta i godina s nama išao i s nama se valio i mi s njim. Puno hvala. Zdrav si, Mina. Bog ti dao zdravlja i pare. Pa da delimo. Da delimo, obavezno. Zdravlja. Ima. Čukaj se, čukaj se. Ko pije da mu ništa nije. Ajde, da smo živi i zdravi. U domu života i zdravlja. Daj pare, svakoga dobro, miloga Boga. Da se čuva Bog, gustog naka, teškog čadanjaka, kratke košlje, dugačke koprive. Daj te Bože, svakoga dobro, miloga Boga, mili Bože. Bez tebe se ne može, ni učer, ni da nas, ni na čas. Mili Bože, ti si naš. A šta na čas? Zdrav si, Jole. Bog ti dao zdravlja. Ajde, ukrsti moje ekipe. Ajde, neću. Ako ga prekrstiš, bit će zlo. I dvojno, pomalo. Pomalo, ajde, pomalo. Aj čat, aj čat. Bravo! Danče gore u rakiju, sabo jaka, sad si pala pred junaka. Žašice, mali stvore, okrenem ti uši. Danče gore. Daj ti Bože života i zdravlje. Velikoga skupa i mnogo godine i leta dolazili i izbor se izbavili. Na puca ispravili. Da dočekamo i do godinu u odobu ovako lijepo i veselo da se skupimo svi. Ne, do godine, no sad odmah, na drugu letu vidimo. Daj Bože, svakoga dobro, milo do Boga. Javinu me više, vi koga znate, više vi pokažite. Dobro, dobro. Ajde pogodi Bože, daj Bože života i zdravlja. Daj Bože, ste se stavljali dugo leta i godina u zdravlju i veselju. Ajde, djecu, zasvirajte. Jer ti mi Bog i ti mi na svakome nekam pomogu. Šta to? Zdrav si, Jovanka. Bog ti dao zdravlja i što želiš. Thank you.
zaniženo više bilo, nema se napije. Popi sve, da li ćeš da je umesam i da te sviđa. Nema zime dok ne padne inje, ni proleća dok sunce ne sine, ni radosti dok ne deliš s kime. Ne vredi žuriti ako si pogrešila put. Ko rano ruča i mlad se oženi, neće se kajati. Dok je kesa u mene, će igrate kako ja svir. Šta đavo ne zna, pita ženu. Hajde da se zagonetamo. Šta je to ljubice? Ujak ujnu giliče, ona mu se primiče. To je brava i ključ. Otud ide dremudaš, ili lezi da mu daš, ili beži kuda znaš. Kad se nekome spava. Bravo. Pita li devojku, zašto uvek ćutiš i ne progovaraš? A ona odgovorila. Prvo da se udam, a posle ću progovoriti za se i za druge dve. Kakvo zvono?
takav glas. Kakvo žito? Takav glas. Kakvo drvo? Takav klin. Kakav otac? Takav sin.
Ostavi ženu više, ona se napije.